U ovom momentu u školama u Srbiji nedostaje više od 1000 nastavnika iz različitih predmeta. S druge strane, poslednjih godina mladi su sve manje zainteresovani da postanu nastavnici. Zbog čega? Gosti 150 minuta na ovu temu su Anđelka Petrović, profesorka srpskog jezika i književnosti, i Mila Đačić, profesorka muzičke kulture i diplomirani etnomuzikolog. Dobar dan i dobrodošle. Dobar dan. Bolje vas naći. Hvala na pozivu. Vi volite svoj poziv i pre gostovanja ste rekli da vam je drago što možete da pričate na ovu temu i da predstavimo lepšu stranu vaše profesije. Evo, možemo od vas da počnemo. Vi radite u osnovnoj školi Sveti Sava u Grockoj već 14 godina. Skoro 14 godina sam u školi, odnosno u prosveti generalno. I kao što ste rekli, da ne volimo, ne bismo ni danas bili ovde, ne bi se nas ni zvali da pričamo o ovome. I baš nam je drago što se, da kažem, obrađuju i ove teme koje negde bi trebalo da budu motivišuće za sve nas i za mlade ljude posebno, ali za sve nas generalno kao društvo, ali u celini. Vi radite u matematičkoj gimnaziji. Da li sada među, da kažemo, novim profesorima ima mladih ili je to uglavnom starija generacija? U matematička gimnazija ima jednu specifičnost, a to je da su njeni đaci često budući profesori te škole. Tako da, recimo, u ovom trenutku direktorka naše škole je nekada bila profesor i đak te škole. Tako da mi imamo tu tradiciju da učenici, ne svi naravno, ali neki od njih prosto požele da se vrate u školu i da budu nastavnici. To je zaista lepo i pohvale za vašu gimnaziju. Vi ste pre gostovanja postavili na svom Instagramu, zapravo objavili jedan post, objavu, gde ste pozvali svoje pratioce da kažu zbog čega su danas mladi tako malo zainteresovani za nastavnike. Kakvi su komentari bili? Komentari su bili prilično interesantni zato što su došli od velikog kruga ljudi. Dakle, to s jedne strane imam svoje kolege nastavnike, sa druge strane tu su bili mladi ljudi koji su upravo završili nastavničke fakultete i nemaju posao. I ono što je meni bilo naročito drago, javili su se i moji bivši učenici. Tako da su se neka četiri osnovna razloga izdvojila zbog kojih se mladi ljudi danas vrlo retko opredeljuju za nastavnički poziv. Na prvom mestu je mala plata. Odmah zatim je nemogućnost profesionalnog napredovanja, dakle bilo koje vrste napredovanja u okviru samog školskog sistema. Ono što me iznenadilo, jer ja nisam razmišljala o tome, ali su mi na to skrenuli pažnju moji bivši učenici, oni su mi rekli da se njima škola ne čini kao bezbedna poslovna sredina. Dakle, sredina u kojoj se zaposleni može osjećati bezbednim i na kraju nemogućnost zaposlenja. Kako vi komentarišete ove komentare? Da li ste saglasni zapravo sa ovim komentarima? Da, apsolutno sam saglasna sa Anđelkom. Znači, apsolutno bih sve pobrojala. Taj finansijski moment je definitivno na prvom mestu kada su mladi u pitanju, jer oni kad se danas opredeljuju za neka buduća zvanja i profesije, uvek gledaju da li će to biti dovoljno dobar posao plaćen, jel tako, za njega ili njih, dok čini mi se da mi, ajde kažem, odnosno na njih malo starija generacija, da mene neko pita, ja se u tom trenutku uopšte nisam pitala ni šta ću raditi, ni kolika će mi biti plata. Mislim, prosto drugačije su vaspitavane današnje generacije i možda su na neki način onda i obazrivije. Naravno, kao što je rekla Anđelka, to je ta nemogućnost napredovanja, odnosno ne trebamo biti u okruženju gde je proizvoljno da li ćemo raditi ili ne. Naravno da trebamo da radimo, da se usavršavamo i za to da budemo na neki način adekvatno i nagrađeni. To bi svako od nas voleo. Kojom god strukom da se bavimo, pa i profesorskom. Anđelka, vi ste rekli da ste mogli da završite elektrotehnički fakultet, ali da biste bili prosek ili ispod proseka jer ne biste imali strast koja je vama bitna za posao i zato ste se odlučili upravo za tu profesiju. Da, u tom mom postu koji sam objavila na Instagram profilu, to je Instagram profil koji inače prate nastavnici, roditelji i đaci. Budući da sam ja završila prirodno-matematički smer gimnazije, da sam imala odlično znanje iz matematike i fizike koje su mi preneli moji srednjoškolski profesori, zaista sam bez ikakvog problema mogla da upišem taj poželjni fakultet i da steknem inženjersku titulu uz koju se obavezno vezuje i visoka plata, ali zaista
zaista bih bila bez svake sumnje ispod proseka, zato što ja za tu profesiju nemam strast, nemam ljubav, ne osjećam ništa prema tom pozivu i u tom smislu verujem da su uspešni oni ljudi koje pre svega motiviše ljubav prema tom svom poslu. Dakle, ne omalovažava značaj novca. Novac je sloboda i novac je neophodan da ga imamo, ali ako mi taj posao radimo bez imalo strasti, to se odmah vidi, a naročito se vidi u učionici. To deca vide u sekundi način na koji vi obavljate vaš posao. Da, moj nastavnik fizike je govorio da je bitno da si najbolji u onome u čemu radiš i da ćeš uspeti, a vi ste, možemo kažemo, među najboljim nastavnicima i profesorkama zapravo u Srbiji. Toliko ste nagrada dobile. Šta vas motiviše da svakodnevno radite? A moramo priznati da nekako u današnje vreme nastavnik, titula zapravo ta, se možda ne ceni kao što je to bilo ranije. Kad kažem ne ceni, mislim pre svega na decu i na roditelje. Pa to je trenutno možda da kažem možda neka i moda da kažem u samom društvu, tako da postoje neke profesije druge koje su atraktivnije, zanimljivije, naravno donose više novca, ali mi ovdje i sad kada govorimo, nas tri opet nekako pričamo tako o novcu. Jer ispada da taj novac je doneti i sreću i uspeh i zadovoljstvo i tako dalje, a ako on izostane, sve će nam se srušiti. Pa baš ne bih rekla da je tako. On je svakako neophodan. Iako pričamo, sad ne znam kolika je profesorska plata i tako dalje, ona svakako mora biti daleko veća, ali novac sam po sebi nužno ne donosi sve to čemu mi maštamo, a to je da budemo srećni. Eto. Kako vi zapravo imate specifične časove gde se stalno trudite da učenicima nešto novo donesete kreativno zapravo i da vaš predmet bude zanimljiv? Pa naravno, i uvek kažem, ukoliko je meni zanimljivo, sigurna sam da će biti i njima. Mislim, to je apsolutno normalno. Kažem, moje pripreme za časove se uopšte ne ogledaju u tome da ja sad uzmem pa sad tu nešto pišem mnogo na računaru i tako dalje, već zapravo moram da izmaštam taj čas. Kako bih ja volala da sam dete i da uđem učionicu i da mi neko predstavi neku temu ili o čemu se već radi, kako bih ja to kao dete doživela na pravi način, da imam neka saznanja, da mi ne bude dosadno i na neki način da lepo provedem dan u školi. Eto, to je sasvim dovoljno. Zapravo jeste raditi naravno najteže sa decom, jer je njih i najteže zainteresovati i najlepše i držati im pažnju. Vi ste upravo rekli na koji način to radite. Mnogi će možda reći za jedan od razloga zašto ne žele da budu nastavnici, jeste možda ta neka rutina, zapravo što oni smatraju da je rutina i da stalno je jedno te isto, samo da se generacije smenjuju, ali to baš i nije tako. Iz mog nastavničkog iskustva nije. Ja se ne sjećam kad sam održala identičan čas na istu temu, zato što u mnogome tu atmosferu koju mi pravimo u učionici oblikuju i sama deca, njihove potrebe, njihov nivo znanja, njihova postignuća. Nekad su ta postignuća vrlo visoka, pa samim tim i taj čas može da se širi u nedogleda. Nekad su prosto skromna, pa onda hajde da izvučemo maksimum iz tog časa. Tako da ne postoji jedan identičan dan u školi. To je ponekad i preterano dinamičan posao. Da, to su ti stereotipi da kad uđete u učionicu, radit ćete iste stvari narednih 30 godina. To apsolutno nije istina. Znači, to je jedan od stereotipa da je nastavnički posao na neki način dosadan, a on je sve osim nedosadan. Verujte mi. Šta je za vas najlepše u tom poslu? Najlepše je upravo to što svaki dan možemo da se mijenjamo. Ja kažem, ja kad uđem u učionicu, ja sam zvezda u ove učionice. Kako to mislite zvezda? Pa ja kreiram, znači, i taj dan i tu priču i sve što ću ja tog dana njima preneti zapravo zavisi od mene. I kako će oni reagovati i šta će usvojiti opet zavisi od mene. Znači, ipak ste vi neki kreator cijele te vaše priče. To je nešto što je možda najlepše. Kažem, ima tu i nekih stvari koje možda nam nisu slatkaste poput administracije i tako dalje. Ja bar to ne volim, možda neko voli. Ali naravno ima lepih stvari, ima mnogo lepših stvari nego što mi zapravo negde pričamo o njima. Nekako se okrećemo kad je prosveta u pitanju, stalno neke, da kažem, možda manje lepe ili ružne teme, ali to zaista ne bi trebalo da bude. Šta je vas motivisalo da se bavite ovom profesijom? Da li ste imali nekoga u porodici ili
Ja zapravo nisam nikad želela da budem nastavnik. Dakle, kad sam upisivala filološki fakultet, to nije bio moj motiv, jer sam upravo ove stereotipe o kojima smo govorili i sama imala u svojoj glavi. Međutim, ja nikad neću zaboraviti taj trenutak 2009. godine kad sam prvi put ušla u učionicu i kad nisam znala ni da upišem čas, nego su mi učenici pokazali kako se to radi. To je bio doslovno osjećaj da sam na pravom mestu. Tako da da nisam imala mogućnost da uđem u tu učionicu, možda bi moj pravi poziv samo prošao pored mene. Pa upravo ćemo zato sada i uključiti reporterku. Zašto sve manje brucaša upisuje fakultete poput prirodno-matematičkog, filološkog ili filozofskog, proverava Sofija Ostojić. Sofija, šta studira tvoja današnja sagovornica? Branka, moja današnja sagovornica, osim što je potpredsjednik studentskog parlamenta, ona studira i fiziku. A fiziku je ove godine profesorski smer upisalo samo 7 ljudi od mogućih 25. Zašto je to tako? Pitaćemo Nataliju. Natalija, hvala ti što govoriš za 150 minuta. Zašto studenti izbjegavaju profesorske smerove? Pre svega hvala vama na pozivu. Pa sad, pitanje je kompleksnije nego što što bi jedan odgovor mogao da objasni. Zapravo, mislim da je generalno problem sem ekonomskog aspekta koji ne mogu da ne pomenem. Plate su niske s obzirom na odgovornost koju nastavnici i profesori imaju. Problem je i taj što deca nisu dovoljno motivisana za sticanje znanja, već samo uglavnom za se ta motivacija nekako javi kad su u pitanju ocene i zaključivanje istih. Zašto je to tako? Konkretno iz aspekta jednog budućeg fizičara mogu da kažem da je možda to iz razloga što fizika nije uvrštena i generalno sve prirodne nauke kao nauke koje su u smislu opšte informisanosti. Opšte informisanost podrazumeva se nekako za društvene nauke, dok se prirodne nauke drže po strani. Deca od malena nisu uključena i nije im objašnjeno šta to sve prirodne nauke, šta to sve ne može da funkcioniše bez prirodnih nauka, i mislim da bi to moglo, da bi smo mogli da doprinesemo interesovanju dece i budućih đaka i budućih prosvetnih radnika kad bismo ih motivisali od malih nogu. Da li je problem i taj možda pedagoški aspekt, pošto profesor nije samo profesor koji predaje određeni predmet, već mora da ima i odnos sa svojim učenicima, studentima, đacima? Tako je. Profesor nije samo, baš kao što ste rekli, nije samo uloga profesora da ispredaje lekciju koja mu je po rasporedu za određeni dan, već ima i jednu psihološku ulogu, jednog psihologa koji mora da balansira sa 20-25 senzibiliteta, sa 25 đaka različitih interesovanja, i za to je potrebna velika količina energije. Profesori se sreću sa tim izazovima, samim tim i đaci nisu dovoljno motivisani da vide profesora kao autoritet ukoliko se isti ne trude da rade sa svakim đakom kao sa pojedincem. Hvala ti, Natalija, na izdvojenom vremenu. Čuli ste Nataliju, ona studira, rekla sam, primenjenu fiziku, i ona bi bila profesor, pa eto, ugledajte se na nju, čuli ste kako je ona opisala i prirodne nauke, ali i mnoge druge na kojima možemo biti profesori, pa što da ne, raspitajte se i možda je baš to prava profesija za vas. Sofija, hvala ti. Tvoja sagovornica je rekla da deca treba da shvate da se ne može ni bez prirodnih nauka, ali ne može se ni bez srpskog jezika, ni bez muzike. Umetnosti. Naravno, to je najbitnije. Sagovornica naše reporterke je pomenula jednu vrlo zanimljivu stvar, a to je upravo i uloga pedagoga, odnosno psihologa, da vi niste samo predavači. Koliko je to važno u vašem poslu da poznajete svakog učenika i zapravo možda i neke probleme koje on nosi sa sobom od kuće? Pa ja sam ceo svoj Instagram profil i pokrenula sa namerom da govorim o nastavničkoj svesti, odnosno o tome da mi nismo samo puki proizvođači informacija i mašine koje te informacije unose u učionicu i izlaze bez ikakve emocije iz te učionice, nego smo ljudi koji suštinski posjeduju veliku moć, i samo je pitanje da li mi tu moć umemo da koristimo na jedan adekvatan i moralno ispravan način, zato što mi u suštini oblikujemo te mlade ljude u toj učionici i ogroman uticaj imamo na njih. Te u tom smislu, recimo, predmeti koje mi predajemo, koji se bave pre svega
osjećanjima su i takako važni, jer deca su spremna da vam se otvore i ispričaju priče koje vas ponekad rasplaču, koje vas ponekad uplaše, koje vas ponekad razneže. I nastavnik u tom smislu treba da se razvija, da ima i kompetencije i kapacitet da tu priču čuje na adekvatan način i da odreaguje na adekvatan način. Tako da kad meni moj učenik kaže da nije sposoban da odgovara jer je raskinuo sa svojom devojkom, ja treba da znam kako da se ponašam u toj situaciji. Naravno, i da ima razumevanja da makar još ne dobije neku lošu ocenu. Da. Vi predajete učenicima od 5. do 8. razreda. Koliko je potrebno energije? I zanima me da li je potrebno strahopoštovanje da imaju učenici, da bi vas poštovali, da biste im bili autoritet, ili možete to i na drugarski način, kao što je Anđelka rekla, da poznajete dobro učenike i njihove emocije, pa da na taj način priđete njima. Poštovanje je svakako potrebno, ali ne strahopoštovanje. Znači, iskreno ne volim tu reč. Poštovanje da, ja poštujem njih, oni poštuju mene, naravno. Ali nekako kad pričamo ili o tim stvarima, mi se, da kažem, nekako uvek vrtimo oko neke ocene. Jer ocene su danas postale svima užasno bitne. Ali nije sve zapravo. Mali deo je samo u toj nekoj, da kažem, oceni. Kako? Pa, na primjer, znači kada meni dođe učenik i kaže, ne znam, nisam ovo baš nešto dobro pripremio. Znači, ne treba ići u neki perfekcionizam u smislu, e pa, samo da si još ovo uradio, bilo bi sjajno. Ne, u redu, ovo je bilo sasvim u redu, ali ja znam da ti to možeš bolje, više, dođi sljedeći put i pokaži što znaš. Zaista takvi savjeti u 99% slučajeva urode pozitivno. Jer uvek je bitna podrška, podrška, podrška. Znači, bez osuđivanja. Ni mi ne volimo da nas neko osuđuje, jel tako, ako smo nešto pogrešili. Ako ja sad nešto kažem što ne treba u emisiji, pogrešila si. Pa ne, ali šta si sve drugo lepo rekla? Naravno, bitna je motivacija. Za kraj moram obe da vas pitam. Evo, Anđelka, vi recite, za sve one koji nas gledaju, možda razmišljaju da li da se upuste u ovaj poziv, šta biste im vi poručili? Ja sam davno naučila da s mladim ljudima ne treba govoriti, nego im pokazati. Tako da svaki moj učenik koji mene gleda u učionici i jasno mu je šta radim, od njih 101 nek poželi da bude nastavnik, to je dovoljno. Tako da nek prati moj Instagram profil, pa će vidjeti što radim. A koja je vaša poruka, Mila? Da slušaju svoje instinkte, da slušaju sebe. Naravno da razmišljaju, da kažem praktično u smislu da naravno moram da zaradim, važan je novac i tako dalje, ali da ne budemo previše tako romantički, da kažem, nastrojeni. Ali u svakom slučaju da slušaju sebe, jer ja sam to celog života, da kažem, radila i mislim da sam uradila svakako pravu stvar.